Da bi uspostavili komunikaciju sa drugarima oštećenog sluha, učenici osnovne škole Vuk Karadžić dobrovoljno su se prijavili da nauče gestovni govor. Ja sam Ade Latifović, ja sam se upisala za gestovni govor da bi s nekim mogla da razgovaram kada mi neko, ne daj Bože, dođe u daljenju, drug ili drugarica koji su nemi, da mi mogla da se sporazumem sa njima. Se želi teška ova gestovna azbuka? Ja mislim da nije mnogo teška, ali čula sam da se iz ovoga ide na takmičenje, jednostavno volim da idem. Prema ranijem iskustvu i ova generacija osnovaca trebalo bi da dobije nekoliko vrsnih prevodilaca. Ja sam danas zaista srećen i pun sam zadovoljan jer vidimo u dečicu zaista sa osmijom, sa srcem su primili učenje gestovnog govora i mogu vam reći da je iskustvo pokazalo iz prethodne godine da verovatno će odavde iz ove škole imati dvoje, troje zaista dobri vrsni sutra prevodioca. Drugo što ću da kažem da ćemo da pokušamo svojim načinom da malo se približimo, da približimo decu inkluzivnom obrazovanju. Zbog velikog interesovanja učenika, radionica gestovnog govora u osnovnoj školi Vuk Karadžić održavaće se u dve grupe. Učenje znači gestovnog govora je u stvari u sklopu inkluzivnog obrazovanja i eto danas je prvi čas gde će učenici savladati. Ono što je bitno, bitno je da je to nešto na dobrovoljnoj osnovi. Kod nas u školi su se učenici znači javili ovako u većem broju i masovno. Radionice će se održavati svake srede. Škola gestovnog govora traje dva meseca, nakon čega sledi provera znanja i dodela sertifikata polaznicima.